Aleksandre, završeno je polufinale državnog prvenstva u Pirotu. Reci mi tvoje iskustva, da li si zadovoljan i kako je generalno proteklo takmičenje za tebe? Pa dobro je bilo. Mislim, trening, malo sam se u početku mučio zbog nekih, bilo je rupa i to, ali prvo kolo sam isto mogao jako lako da ispadnem, ali na kraju je ispalo sve super. Mogao sam malo više da dam u polufinalu, ali zadovoljan sam. Generalna organizacija ovde u Pirotu, evo sada si pomenuo malo da je bio problem na terenu, da li si zadovoljan? Pa mislim, zavisi od terena. Ovaj teren je na primjer danas bio ok, tamo dvojka i trojka su bili malo lošiji, ali snašao sam se. Hvala ti puno. Hvala.